Ja sadim i bosut i hercegovački beli luk kao jesenje sorte. Zatim ćete ga razdvojiti na čenove i upravo je ovo taj čen koji se sadi. Ovo je potencijalni koren, on se sadi, kao što vidite već i liči na potencijalni koren, on se ubacuje u zemlju i ovo je vrh koji bi trebalo da viri iznad permamodela, odnosno da viri iznad zemlje. Za par dana pojavit će se i prve sadnice spremne za presadnju. Ja ću sada na ovom prostoru koji će biti širine 30 cm, jer toliko treba paradajzu, da iskoristim, odnosno da posadim miks belog i crnog luka. Može se posaditi miks ukoliko oba luka imaju ulogu mlade berbe. Dakle, ja ću sve to da berem već od marta meseca, to će biti hrana, možda i ranije ukoliko nam zima bude darodavna, i lagano će oslobađati prostor za paradajz. Upravo kod ovih štapova je potrebno početi berbu ranije, zbog toga što će na tom mestu da se ubaci paradajz. Čak i onog momenta ako oko ovih mojih obeleživača još uvek nisam pojela crni luk, on ne smeta, ja ću samo da iščupam jednu kocku tih. Beli luk se jednako sadi u gnezda, odnosno u pitanju su permamodeli koji su već formirani i samo ćete napraviti gnezda, evo kao što sam ja ovdje napravila, i utisnut ćete beli luk. S obzirom da je beli luk vrlo osetljiv na tretiranje zemlje oko njega, ovo je idealan način da ga posadite. Samo ćete malo da povučete travu preko njega i to je sve. Evo, ponovo napravila sam gnezdo, ubacit ću luk, dovoljno je samo da dođe u kontakt sa zemljom i stavite preko travu. Evo kako je dobro nikao beli luk, baš je veliki. Inače, baš ovaj luk koji je ovdje posejan nisam kupila u apoteci, iako imam i svoj beli luk koji se nalazi tamo na onim gredicama. Ovaj luk sam kupila u marketu za 3 puta manje novaca nego što biste ga platili u apoteci, ali je bitno da prepoznajete ozimi beli luk. Jedan od pokazatelja zimskih sorti jeste upravo ova stapka ovdje, čvrsta stapka, jer ukoliko želite sami da odete u nabavku sadnog materijala i to na pijaci gdje su lukovi duplo jeftiniji nego u poljoprivrednim apotekama, ovo će vam biti orijentir. Ako želite da posadite beli luk, potrebno je kupiti ovakvu jednu glavicu, ali postoji različite sorte, jesenje i prolećne sorte. Ako promašite sortu, ona neće niknuti u toj sezoni, nego će niknuti u onoj sezoni koja njoj pripada. Recimo, ako sada ubacite prolećni beli luk, on neće istrunuti, jednostavno neće niknuti. Naravno da postoje sorte belog luka koje nemaju ovu stapku unutar jezgra, a pripadaju toj grupi jesenjih sorti, ali ukoliko nemate iskustvo i ne umete da ih prepoznajete i nemate poverenja naravno u prodavce, onda je potrebno da se pridržavate ovog orijentira i tu zaista ne možete da promašite. Sada ću da te naučim kako ćeš sa samo jedne gredice da imaš obilnu berbu graška, spanaća i belog luka, jer 15.10. počinjemo ozimu sadnju ovih kultura. Za ozimu sadnju treba ti ozima sorta. Spanać i grašak, bilo koja sorta. Ozima sadnja belog luka je jako isplativa jer izbegnete lukovu muvu, sušu i bez nekog velikog rada dobijete vrhunski i vrlo skup proizvod. Grašak izbegne graškovu muvu, sušu i ranije dospeva za berbu. Spanać izbegne buhače, lisnu vaš i prevremeno
rano cvetanje. Sve 3 kulture možete posejati na jednu gredicu na osnovu ove šeme. Ili da prevedem, gnezda sa graškom, tunel sa belim lukom, gnezda sa spanaćem, tunel sa belim lukom, nastavljamo sve do gnezda sa graškom. Šema se postavlja na gredici širine 1,20 m. Otvoreni krugovi su grašak, obojeni krugovi spanać, a ravne linije beli luk. Ovde su vam spanać i grašak gratis kulture, jer ova gredica će biti potrebna belom luku tek u junu mesecu. Do tada i spanać i grašak beremo. Ono što je ovde problem jeste što je ovo zimska monokultura. Monokulture ne tolerišem ni ja, ne toleriše priroda, a s obzirom da je lukova muha poletela i da ima 5 agresivnih generacija, ja ću da razbijem ovu monokulturu i naravno daću vam savjet čime da zalivate luk radi prevencije od lukove muhe. Ja sam upravo završila razbijanje monokulture, izvadila sam samo ovoliko luka, znači nekih 10 glavica luka je izvađeno da bih dobila integralne sisteme zaštite. Ovde je ubačen paradajz, suncokret, kupus, patlidžan, kukuruz, tikvice, brzi uzgoj, zatim paprike. Kupusarice su ubačene svuda unutar luka i posadila sam pored sadnice visoke boranije. Ovde imam patlidžan, još jedan patlidžan, kukuruzi koji su ubačeni ovdje na kraju. Ona čaša plastična bela od 180 ml, puna šećera, u 10 litara vode, dobro razmostite i zalivate luk jednom u 15 dana. Beli luk raste i sada smo došli do faze šta dalje raditi sa zimskim permamodelom kada počinje da se pojavljuje trava i kada je potrebno na neki način negovati ovaj beli luk. Ono što je važno sada jeste da zbrinete ovaj beli luk. Ja ću samo malo da pročupam travu, ona će mi biti taj zeleni materijal koji ću da ostavim na ovom permamodelu i nakon toga ću samo ovaj beli luk da malčiram senom. Dakle, ja ću da dignem 10 cm sloj ovog permamodela i beli luk će ovoliko da bude obuhvaćen tim senom. Da li bacaš ljuske belog luka? U 500 ml vode stavite ljuske od 2 glavice belog luka i to ide na kuvanje pola sata. Kada se skuvalo stavi da se dobro ohladi. Procediš i sipaš u prskalicu. I dobili ste folijarnu prihranu za biljke od ljuski belog luka koji je ujedno fungicid i insekticid. Kao hranivo sadrži vitamin A, C, E, kalijum, kalcijum i fosfor. Prskanjem biljaka pospešujete njihov rast i pojačavate imunitet. Ujedno radite i prevenciju od svih gljivičnih bolesti, a ujedno odbija trips, grinju i lisnu baš. A idealno je za presadu zato što sprečava poleganje i ujedno odbija tresetnu mušicu. Zato ljuske belog luka nemoj da bacaš. A kada potrošiš preparat, ostatak ljuski stavi oko biljaka. Sada ću da vas naučim kada je pravo vreme da izvadite beli luk. Beli luk je vrlo važno izvaditi na vreme. Bez obzira da li ste ga proizveli u zemljanim gredicama ili u no-dig sistemu kao ja. Ako ga izvadite na vreme, čenovi se odvajaju od glavice, nećete izvaditi čvrstu glavicu, već čenove koji ne mogu dugo da stoje u skladištu. Na taj način gubite proizvod. Ovo što vam pokazujem naučio me deda Vukan koji je imao najbolji beli luk u selu. Deda Vukan me naučio da se beli luk vadi kada žutilo dođe do 1., 2., 3., 4. i početak 5. lista. Tada je vaš luk spreman za vađenje. Ovaj moj za nekih 20 dana.